Ну, Знаєш? що за це? Бачу, брутто мені како. Ćao svima, dobrodošli svi u moj novi video. Dobrodošli u dugo čekani video na mom kanalu. A to je isprobavanje kineskih slatkiša. Tu je sa mnom moj brat. Ćao. Snimamo part 2. Sjećate se da smo snimali, ja mislim, pre 2-3 godine kad smo probavali... Japanske slatkiše. Tako da danas... isprobavamo kineske slatkiše. Imamo 10 stvari, kupili smo ih ovdje u Boru. I kako izlačimo stvari, stavit ćemo vam ovdje cene da vidite koliko su koštale, tako da možemo da krenemo. Ja ne zavoliš šta je, poki. Ajde. Poki, neke bombore. Neke što pihi. To što pihi. Prva stvar, poki. Nešto, neki šta pići. Nema si naopačke. Pa nije naopačke, poki. Dobro, ajde. Nećemo da sečemo ništa, idemo opušteno, jer ako sečemo sve, trajeće 100 godina. Evo ambalaža, ja nisam baš stručan. Znači, neki poki, ovo je nešto sa jagodom najverovatnije, pošto je roze, ima kao ovdje na kraju roze. Eto, ima kao roze. Znate da ima ovi kao... sa čokoladom, što je dobro. Ma stvarno jeste dobro. Mnogo je dobro, ljudi. 9 od 10. Meni je 10 od 10. Moram reći, mnogo je dobro ovo. Deluje mi da bi se smučilo da jedeš više. Mnogo je dobro, na jagodu. Sad ću ja. Ja hoću da uzim ovo. Ovo je neki čips. Smoki, sa kao račićima, ukus račićima, tako da, mislim da jedva čekam da probam ovo. U ljudi moji, ooo, miriši. Ale. Ovo užasno smrdi, znači ovo su škampi. Što su to škampa? Pokaži ambalažu. Lele, smrdi kao oni naši, kako se zovu, sa slaninom, tako izgledaju. A takav ukus ima? Uopšte nema ukus. Tako smrdi, dobra. Smrdi, ali uopšte nije ukus takav. 6 od 10. 5. Znači, iskreno da kažem da mi se jede ovo i da bi kupila ne bi sigurno. Znači imamo i vodu. Sljedeća stavka. Neki, ne znam šta je, deluje kao pistaći, kikiriki, nešto tako. Ja mislim da su to one... isto oni račići kao oni morski plodovi, školjke, kako god. Dagnje. Ja mislim da dagnje tako. A u mnogo grozno izgleda. Lijeka buba švabe. Baš grozno izgleda. Nema neki ukus. Gdje se samo ovo? I cijelo si pera. Što je dobro. Jeste ukusno, grozno izgleda. Pa ovo je kao neki pasulj. Mada sladunjevo. Da vam pokažem. 3 od 10. Meni se sviđa. Neka bude 6. 6 od 10. Dobro je. Idemo dalje. Ovo je dobro. Imamo inače jedne nudle kao. Ali da ćemo posle da stavimo da se kuva na kraju. Ajmo sad da probamo jedan sok. Ovo je neki sok sa nekim voćem. Ima razne neko voće tu unutra. Imamo i čašu, tako da jedan će da pije iz čaše, drugi će da pije iz flaše. Nešto za WC. Nešto za WC? Lili. To je tečno, nemoj mi... Stvarno bre.
Nešto za ribanje. Ajde mi se vreme. Kao da piješ mojene klikere. Fuj! Lep ukus ima, ali grozni. Meni je nula, ni ukus mi se ne sviđa. Nigavo. Oh. Pa opet 30. Nula. Fuj! Ko bi ovo kupio, ljudi moji? Ajde sad nešto što izgleda ukusu. Sada mi teko da ga otvorim. To izgleda kao oni kisele gumene bombone. Preskočit ćemo gumene bombone. Ne mogu da ih otvorim, idemo nešto drugo. Imamo makaze. Eto na kraju, jebim. Sad su neke čokoladice, nešto tako. Ovo ima za otvaranje. Ima ih dosta i sve su ispadale na podu. Ali nema veze, uglavnom svaka je kao upakovana u ovu malu ambalažicu, tako da je meni to super. Ima dve unutra. Eto ti izgleda. Ovo je neko suvo. Suva jagoda! Fuj! Nije jagoda. Fuj! Nešto suvo, ali nije jagoda, ne znam šta je. Grozno je. Ima i neku kosku. E si pojavi kosku! Fuj! E sad možemo da uzmemo ovo. Neka šljiva. Nešto tako. Ovo mi izgleda da je baš lepo. Samo kad bi ja znala ovo da otvorim. Evo ga. Znači ovako izgleda ambalaža. Ima unutra baš dosta. Ja mislim da je to nešto sa još povrćem, brate. Ne verujem da je kisao to na naše. Mnogo tvrdo. Ne, ovo nismo ocenili. Nula. Nula. I ovo mi je dvojka. Uff. Sve razumem. I ovo je nula. A mislim da je kineska hrana najgora. Gumene bombone u obliku kamena. Ovo je strašno. Ima ukus na... Na povrću, stvarno. Meni ima ukus na suvo grožđe. Ne znam našta li ima ukus na povrću. Evo neke bombone. Gdje su provide, evo kako mi se ne sviđa ovo. Evo kako izgleda. Bombona ko bombona. Ali ništa nema ukus, ljudi. Ovo baš nikakav ukus nema. Sladunjava. Ja ne osjećam ukus. Mislim, što bi ovo neko kupio? Ovo ono, baš kad nema ništa da se kupi, kupiš ovo. Pa dvojka. Trojka. Mogu si ovom da daš 10, brate. Pa nisam zna da je ovo stalo toliko loše. Ovo je sljedeće. To su kao neki kako... Kao onaj tak. Da. Čekaj, pa nemam pojma, sad ćemo ga zaprobamo. Imamo još dve stvari. Da isprobamo.
Nismo kupili mnogo stvari, imamo 10, brzo ide, ali ako vam se sviđa ovakav tip videa, isprobavat ćemo i druge neke zemlje, možemo da isprobamo i američke slatkiše, i francuske, i turske, i tako neke stvari, ako vam se sviđa ovakav tip videa, pa možemo da isprobavamo tako češće. Sić? Uff. Ne sviđa mi se. Ima ukus na... Kao kečap šta pići. Tako ukus ima. Meni se ne sviđao. 610. Neka bude trojka. Ali ne sviđa mi se ni malo. Ali u odnosu na ove ostale stvari to je pa dobro. Nije nešto što bi jeo svaki dan, ali nije ni toliko loše. Posljednja stvar, zapravo pretposlednja, imamo ovaj sok. Zeleni neki, nemam pojma, ja mislim da je sa nekim zelenim čajem. Ne miriše? Na nešto. Au. Baš je brutavo i nikako. Jedan od deset. Jedinica ti ovo! Pa, za razliku od ovog ljigavog, ovo je dobro. Gorko je nula. Baš neki zeleni čaj. Tako. Ali gor. E, sada idemo da stavimo ove nudle da se kuvaju. Sad ćemo baš da vidimo, da prevedemo ovo, da vidimo kako se kuvaju. I što se radi sa njima. Pa nastavljamo. Pa se vraćam. Otvorili smo ih. Znači, kao obične nudle, samo trebaju da se skuvaju. I unutra ima ove neke travke. I ovo izgleda kao susam. I ovo nešto, ne bih znala šta je. Pa ono je sos. Mislim, ono je kao soja sos. Što idu nudle. Sad ćemo da stavimo to da se skuva. Evo da vidite kako izgledaju i sad ćemo da ih probamo. I znači, evo nas. Ovo izgleda kao obične nudle. Izgleda ovo, ubi bože. Samo što imamo kao supicu. Muka mi, ja nisam ni probao. Ajde. Ajde. Ne mogu da je to. Ajde. Ajde, probaj brže, brate. Pa ne može, padaju. Pa nemoj sve to, uzmi jednu, brate. Eto, sve si uflekao. Kad ne umaš. Brate. Ovo je ljuto! Nije ljuto, ali grozno. Zbog ove vode, nula. Da su nudle kao nudle, značenje je dobar. Mnogo su ljute. Ovo je 10, ispravka. Nudle kao nudle, kao obične nudle, samo je mnogo ljuto. Bez ove vode bi bilo super, ja ću da dam ocenu 6 jer je bilo i gorih stvari. I sve ukupno za ovo, sve dule, za ove sve stvari, koja je ocena? Znači šta pići 10, ovo je 0. To je najgore što može. Ne, ajde, ne tako. Nego da damo ukupnu ocenu ovih stvari. Koja je ukupna? 3. Pa dvojka. Iskreno... Ne preporučujem, ako želite vi probajte, ali ne preporučujem zato što su katastrofa, sigurno ima nešto bolje, ja sam vjerojatno izabrala neke najgore moguće stvari. Jedino što je dobro odavde su ovi štapići i toliko. Tako da, to bi bilo to što se tiče za ovaj video. Ako vam se dopao, obavezno lajkujte, komentarišite, prijavite se na moj kanal. I ako želite još ovakvih videa, pišite nam u komentarima iz kojih zemalja da isprobavamo hranu. I to je to. Ćao! Kod mene, ćao!